Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas se nalazimo na jednom od većih čvorišta za gradski saobraćaj, jer danas bih hteo da objasnimo, što se kaže u sitna creca, kako funkcioniše gradski saobraćaj, kako možete kupiti kartu, da se ne biste zeznuli, da ne dođete u situaciju da možete da pričate kad se vratite kući kako ste vam naplatili masnu kaznu. Tako da, iza mene možete vidjeti znak za Vinjer linijin i za OBB. To su dve firme, jedna vozi gradski prevoz, a druga vozi vozni saobraćaj. Hteo bih odmah da neke stvari razjasnimo, koje su jako bitne. A to je da, pod broj 1, ako dolazite sa aerodroma u Beč, aerodrom se ne nalazi u Beču i morate da kupite kartu koja će vas dovesti do oboda grada, a onda vam odatle važi gradska karta. I vodite računa, jer najviše kontrolora ima baš u tom vozu i desit će vam se u 90% slučajeva da ćete, ako pogrešite, u 100% slučajeva, ali u 90% slučajeva će se desiti da naiđu ti kontrolori. Kazna će biti 150 evra, neće biti isprika, neće biti sažaljenja, jednostavno platit ćete i to je to. Isto tako bih volao da apelujem na vas da kupujete karte, jer je prevoz odličan, treba podržati grad po tom pitanju, a ne samo to, nego kad dođe do plaćanja kazne, mislim da to nema potrebe. Ako živite ovde, ako ste odlučili da živite u Beču, karta za godinu dana košta 333 evra, ja je plaćam na godišnjem nivou i vi od tog trenutka ne morate uopšte da razmišljate o tome da li imate kartu, nemate kartu, vi ste osigurani, vi se vozite, a hvala Bogu prevoz ide vrhunski. Ja se sećam jedne situacije, kad sam bio u Beogradu, kad je bila korona i zvao sam bivšeg cimera da ga pitam kako je u Beču, on mi je rekao tada, baš su stvari dosta teške u Beču, evo i voz i tramvaj, kaže se čeka po 8 minuta. Tako da vam to oslikava kako funkcionišu stvari u ovom gradu. Što se tiče samog prevoza, prevoz je udoban i dobar, to verovatno ne moram ni da vam pričam, ali zaista tramvaji su svi ko u Beogradu, oni Španci, znači svi su uniformisani, svi su novi tramvaji, nema čeških tramvaja iz 68. Autobusi su odlični, prevoz ide dobro, tako da ajde sada da pogledamo kako se plaća ta karta i gde možete da platite kartu. Ok, hajde da vidimo sad kako funkcioniše ta famozna kupovina karata. Dakle, ovde možete da birate jezike, kao što su engleski, italijanski, francuski, a isto tako, evo da vidimo da li ima i naši jezici. Najbliže što ćemo stići srpskom je hrvatski, pa snaći ćemo se s tim. Tako da imate jednu vožnju puna cena, vožnju sa popustom, to nećete uzimati jer to služi za ljude koji žive ovde, koji imaju neki invaliditet ili nešto tako. Imate 7 dana, 31 dan, 72 sata, 24, 48, tako da u suštini imate mnogo kombinacija i mnogo opcija za kupovinu karata. Nije teško se snaći, kao što i sami vidite, čovek može lako da se snađe, znači jedna vožnja puna cena, koliko vam treba karata, sada plaćam, možete da ubacite sitne novce, možete da platite i karticom, tako da u suštini je to jedna vrlo laka kombinacija, a imate i kombinaciju da platite direktno za aerodrom, tako da ne morate uopšte da razmišljate o tome. Kažem, zato što aerodrom se ne nalazi u gradu Beču, ne možete kupiti kartu za Beč i da stignete do aerodroma, platit ćete kaznu, tako da vodite računa o tome, ali kao što vidite, sam automat uopšte nije težak, možete da izaberete jezik kojim ćete da pričate i opet ponavljam, kupite tu kartu, mnogo ćete bolje proći nego da se stalno osvrćete oko ramena ili ne daj Bože da vas uhvate, pa mislim da vas onaj narod gleda bez smisla. Da li ste znali da Beč ima i trolejbuse? Da, baš ste dobro čuli. Znači, nije samo Beograd, Budimpešta i Sovjetski savez, nego i Beč. Znači, ovaj mali simpatični debeljko ovde vozi samo po prvom bicirku i malo sam ja zaobišao istinu, nije baš pravi trolejbus, ali gore, kao što vidite, ove šine, to mu sada puni bateriju i onda vozi samo po prvom bicirku, znači da ne bi se sad tu pravile gužve, tramvaji ne idu, ali ide ovaj mali trolejbus. Evo sad sam pričao sa vozačom i to mi on ispričao, tako da eto još jedna mala zanimljivost o našem gradu.
tramvaji možda nisu najbrži, ali su zato najelegantniji način da pogledate Beč. Znači, sednete u tramvaj i lagano okružite gradom, zato što tramvaji idu samo po strožem centru grada, tako da možete lepo da sednete i da gledate kroz prozor i da gledate sve lepote ovog grada, bukvalno da ne platite ništa, to je da platite samo kartu za prevoz. Bečki kuriozitet je isto i Baden-Bahn, to je pola voz, pola tramvaj koji ide do grada Badena i koji očigledno ne pokriva voz ili metro, tako da to se ide ovom linijom. Ja sam ovim išao kad sam prvi put išao na posao, kad sam radio u SCS-u, jednom velikom tržnom centru u Fusendorfu, i on unutra ima kao neke stolove sa stolicama, onako je vrlo čudan, vrlo je kao za neki kraći put, ne znam, napravljen, tako je vrlo interesantno, ja ovo nigde nisam do sad video, ali mogu bi da zamislim da ovo vozi recimo u Beogradu do Barajeva. Ovakav neki bi nam legao baš, eto, to mogu da kažem. Još jedna moja napomena je i da imate i ekspresni voz koji ide do aerodroma. Karta košta 15 evra i mislim da je to potpuno nepotrebno, jer normalni voz broj S7 vam ide na aerodrom direktno, tako da nemate potrebu da uzimate taj fancy voz, jedino ako baš nećete da sedite u običnom vozu i hoćete da se osjećate bolje, otkud znamo, onda kupite baš tu kartu. Inače, u normalnom vozu imate mesta, sasvim dovoljno i za vaše kofere i za sve, pa eto, to vam je tip. A obična karta košta ukupno nekih 2,5-3 evra, tako da eto, to je to. Evo, dragi moji, na kraju ovog videa gde smo pokrili kako funkcioniše prevoz u Beču, kako se kupuju karte, da li treba da kupujete karte, želeo bih da vam preporučim da svratite i do muzeja gradskog prevoza u Beču, Remize muzeum, koji se nalazi na adresi Frutigstrasse 2. Evo, ja ću vam to pokazati da možete da vidite i sami i možete da izguglate u ostalom. Karta košta 14 evra za odrasle, za decu je besplatan ulaz, takođe 7,5 evra je za mlade od 14 do 18 godina, tako da mislim nije strašna cena, a ne mora da se kad se dolazi u Beč ide samo u one stare, dobre, poznate muzeje, možete da obiđete nešto ovakvo jer je jako interesantno, unutra ima jako lepih modela tih starih, oni su sačuvali te stare tramvaje, stare autobuse, možete saznati o istoriji gradskog prevoza u Beču, tako da je to od mene jedna puna preporuka i u svakom slučaju želeo bih da vas sve pozdravim, želeo bih da pozdravim sve one koji me sada prate i na TikToku zato što izbacujem kratke klipići na TikTok, želeo bih da pozdravim i sve one koji su me podržali, a i one koji ne misle baš ništa lepo, ali to tako funkcioniše na društvenim mrežama. U svakom slučaju pogledajte još neki od mojih videa koji ću vam ovde predložiti, pa se vidimo sledeći put. Ćao društvo!